Oh! Oi, Zoe! Tchau! Tchau! Evo do... Dovio sam još jednog deda mraza kao što sam ti obećao. Tchau! Kaže da si opet bilo dobro. I jesi? Pisala ti je lutku. Jeste. Ali ja ću i sutra da dođem u Novi Sad kod tebe pa ću da ti donesem još poklona. Ajde, uđite. Može? Da uđemo odra? Uđite. Ajde, ajde. Uđite. Kako ti ti bila dobra? Jeste, deda, ona je bila jako dobra. Izvolite da vratim tebi. Hoćeš ovdje da se nazvoliš malo? Pa mogu bi ja malo da se odvolim. A jesi se morio? Pa gdje ja sam daš? Ha? Baš da se umori. Varno? Pa da. Jaaa. Ja čujem. Čuo sam ja sve. Ovo mi je mlađi deda Mraz. Ćao. Ćao. On će da bude naslednik moj. Kad ja odem u penziju, onda ću on da deli poklone deci. A kako je da je to bilo dete? Kako to? Pa nije. Nije bilo. Pa vidjet ćemo sutra možda će da dođe. A mi smo i danas išli napolje da se igramo malo. Mislili smo da ima puno dete. Aha, aha. Ali ti nije bilo. Nije bilo. Ali čuo sam, dođi kako oko mene da pričamo. Pa čujem da je Mirana plakala, je li istina? Pa deda Mraza. Pa kako ti ga vidiš kako ti lepiš? Ti se ne bojiš ovo. I Lena kaže da nije bojala. Ali je velika devojka. Ako si ti njoj doneo poklon, ti si dobar. Jesam dobar. Hoćeš da joj pokažeš šta si joj doneo? Hoćeš da ti pokažem? Ajde. Hoćeš da ljubiš da vrate jedno? Ajde da vrate. Ajde ovako zajedno da idemo. Ajde. Bravo! Ajde, deda Mraze, ti pokaži šta si njoj donio. Ajde, ona ti da vidi, vidi. Šta je to? Šta je to? Čemo da otvorimo? Traži da je taj obruč da igra. To je hula hop, šta je to? Da. Šta još tu ima? Šta je to? Kreni, deda Mraze. Ovo si tražila, gledaj. Na stiklu, je lepo. Jo, papuče. A, deda Mraze, šta si joj donio? Konjiće. Jo, što su lepi. Su lepi? Jesu? Mamu i ti bebe. Vidi, ljubavi, mama i bebe. Ja, je lep poklon. Ti se sviđa? A kaži mi, da bi pevaš neku pesmicu, znaš ti pesmicu? Ajde, ajde mama da peva. Hoćemo zajedno svi da pevamo. Ajde, šta ćemo da pevamo? Ono. Koju pesmu znaš? Ajde, ono, koju pesmu znaš? Koju? Skoči, Zeka. A može ono da peva, ono, nomo. Manki. Da. Vano! Kako ide ta pesma, ja sam zaboravio na engleskom. Jeli, zavljaj. Ajde, pevaj mi tu. Da mi sklopimo. Kako ide početak? Kako tu ide ona? Kako? Kako ide početak te pesmice? Five little monkeys jumping on the bed. One fellow and bump his head. Ajde, pevaj ti! Sad smo Boki pevali za to. Vi šta te napravimo veliki obruč pa ona prosi deda Mraze, kako si... Mogu da dođem i sutra kod tebe? E, hvala, pa ti si baš bila dobra. Ali kad sam čuo da kaki i piši je nošu, jao, ja sam se uželjena. Pa stvarno je ona dobra. Mama, deda! Deda, da u prodavnicu otiš. Ovo je deda. Ovo je deda. Pa kako ti se zove deda? Deda. Pa gde je deda? Jedna su znali da slika neku temu, znam, znaš, da je znaš. Pa ja sam baš tebe da uvijem. Ajde da probaš, ajde tamo gdje ima mjesta. Ajde, sad ajde napravit ćemo ovdje. Ajde, probaj. Kako ćeš da... Moraš malo od mame da odeš. Tamo malo na sredinu, još. E, tako, ajde, vidi gdje praze. Bravo, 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 bravo. Kako ti znaš? Hoćemo još! Pa što je dobro! Da vrati ti dono još jedan poklon.
od mlađeg Deda Mraza. Joj, mlađi Deda Mraza. Ja, dobro. Dobro. I on je dobro. Daj da vidimo Deda Mraza, šta tu još ima? Evo da vidi. Ma neke slatkiši, ne znam jel voli slatkiši. Kakvi? A? A? Joo! Joo, to je dobro, a? Šta si svašta? Svašta, ima bote. Pa baš si svašta. Pa kisu ću da vodi za dedacu, kažu da on voli isto. Jel voli on slatkiši? Voli to da svašta. Daćeš i dedi slatkiši, dobro? A jel voliš ti dedacu svog? Da. Da. Te koliko ga voliš? Koliko ga voliš? Koga voliš dedi? Koga voliš više? Da. A koga malo više? Mama. A. Slama to mali, baš si mi ti slaška. A vidi ove, Deda Mraze, gle, kako si znao? Ja se ne sjećam da je ona to tražila, Deda Mraze. Je, pisala je, ja sam pročito. Hoće na štiku, pa ona kaže, stalno nosi mamine. Jeste, ja sam videla, mama tamo. Tamo u stanu, kako ona nosi tvoje štikle. Kako su lepe. Sada ste lepo doneo, da imaš, kad si ti bila dobra. Tuga, ona je jako dobra, da nam razliš. I uvek mi pišeš šta hoćeš, kad si dobra, ja ću sad da ti donesem, dobro? Da. Ako nići, Deda Mraze, ako nići, znaš ti kako ona voli da se igra? Mama i beba, roza, tako, roza i pink, i plava. Blue? Blue, je to blue? Jeste, a ova, kako je ova? Bravo! Mi se vidimo onda baš, sutra, Zoji, dobro? Hajde da vas ispratimo. Hajde, nedaleko e, samo. E, baš vam hvala što ste bili, što ste joj donijeli pokole. Super, jao, pa, što se sviđaju, Ljubavi? Pa baš ti je svašta donio, Deda Mraz, gle. Vidići slikati ovaj drug, gle. Jako su lepe, jako su lepe. Jel ti se sviđaju? Da.